Potrebno mi je mnogo sunca, i to i noću. Jedno da me susreće, jedno da za mnom svetlost baca. U ponoru jedno dubokom, jedno da nosim u ruci kad od jada ne vidim prst pred sobom. Potrebno mi je mnogo nežnosti, i to svakog dana, i mnogo od milošte reči. Potrebno mi je primjerje između srca i sećanja, između neba i bola koji pred njim kleči. Potrebne su mi dobrodošlicom ozarena lica mnoga, i to svakog trena. Potreban mi je prijatelj, i to što veći. Potrebni su mi mostovi viseći preko mržnje, preko nesporazuma nepremostivo.